Dobrodošli u Jueko popodne. Hvala, hvala vam na pozivu i raduje me da sam ovde kod vas danas sa vama. Kako ocenjujete ponudu aranžmana za predstojeće leto 2015? Leto 2015. kod nas u turizmu je počelo sa prodajem još 2014. oktobra meseca. Šta je ono što Subotičani najviše traže kada dođu u vašu agenciju Eko Travel? Najviše traže paket aranžmane, a to su i to autobuski. To su najpovoljniji aranžmani i to je predsezona od maja meseca do sredine juna meseca i od kraja avgusta meseca do kraja septembra, odnosno tamo negde 5. oktobra. Da li je i Grčka ove godine najtraženije? Grčka je lider u ponudi za putovanja već godinama. Često se pitamo zašto, ali to je zbog same situacije kod nas u zemlji koja je, jer je ponuda autobuskog prevoza i noćenja bez usluge doručka, ručka ili večere vrlo povoljna i to je sa polaskom iz Subotice, što raduje naše Subotičane. Ne moraju da se iz jednog autobusa u drugi prebacuju sa prtljagom, ovde sednu, izađu u odredište Grčke, tamo gde su i izabrali. A što se tiče hotela u Grčkoj? Što se tiče hotela, poslednje vreme, a to je recimo 4-5 godina, traženije nego što je ranije bilo, jer naši sugrađani su sve to stavili na papir, a naravno i mi im savjetujemo kad dođu u agenciju, posebno ako izaberu period od juna meseca do sredine avgusta meseca. Pa kad stave na papir koliko bi ih koštao doručak, koliko bi ručak, večera, onda vide oni tu cifru koja je hotelskog smeštaja i onda prihvate hotelski smeštaj, posebno što je isto prevoz iz Subotice. A šta je sa Španijom, Tunisom, Turskom kada su u pitanju Subotičani? Pa sve više interesovanja ima i za to, mada manje putovanja. Znači, ljudi bi rado promenili, otišli na neku drugu destinaciju, ali kad uporede cenu, vide da je ipak to u Grčkoj najpovoljnije, ali opet naglašavam kada je u pitanju najam apartmana, a ne hotelski smeštaj. I koji deo Grčke? Da li su tu ostrva više zastupljena ili ovaj deo bliže Solunu? Ovaj deo bliže Solunu, zato opet, nažalost, taj finansijski moment je bitan kod većine, pa je to bliže Solunu nego što su to Grčka ostrva. Ali Grčko ostrvo koje samo može da se ide autobusom ili svojim prevozom, to je Tasos i vrlo je blizu, onda oni se odlučuju i za Tasos. A koja bi bila vaša destinacija za ovo leto? Moja destinacija za ovo leto je neiscrpna Grčka, opet i to su Grčka ostrva. I nedavno sam bila. Vrlo, vrlo zanimljivo je videti i to nešto što je mnogo dalje od umetne se tamo negde bliže Sirije, kao Kipar, gde naravno treba i to videti, ali prilično bude skupo kada bi se sve to preračunalo. Otići u dve godine na tako neko putovanje jednom, vredno je. Šta je ono što vi možete da ponudite pre svega vašem, da ne kažem, stalnom kupcu, ali stalnom koji iz godine u godinu putuje preko vaše agencije?
Šta mogu da ponudim, to je popust, znači putnike koji nas prate tolike godine, onda mi popust, način plaćanja, znači da mogu odloženo, ne moraju čak ni čekove da polože, tu je neko poverenje koje se već godinama steklo. Tokom čitave godine vi imate razne aktivnosti. Mislim da je ipak prošla i ova godina zaista bila povoljna kada su u pitanju neki evropski gradovi poput Praga, Berlina ili same Francuske, Italije. Taj deo obilazak jeste da je to sve autobuski prevoz. A koliko ste tu imali posla i da li ste bili zadovoljni? Ja sam uvek zadovoljna jer naši sugrađani vole i rado putuju. Bilo je posla, znači nije izoštrena granica između predsezone i sezone i postsezone. Zašto? Zato što i letovanje samo je počelo već sa uplatama od oktobra meseca 2014. Tako da se nastavilo novogodišnji aranžmani, autobuski koji su bili po evropskim gradovima. I sada isto za 1. maj. Nije to bilo, Bog zna šta i koliko, ali bilo ih je. Kada je najbolje doći u turističku agenciju i uplatiti aranžman? Kada je najpovoljnije? Pa najbolje je kad vi smislite kada ćete da putujete i znate, jer sve više putnika bi putovalo, ali nažalost ograničeni su vremenom i u toku godine valjalo bi da preseku, da nije to u 10 ili 15 dana od 365 dana pa odmora, nego upravo ovo kad se ide po evropskim gradovima, to je 4, 5 do 6 dana, u toku jedne godine, pa vi odete 3-4 puta, to je veliki uspeh. A šta je sa destinacijama poput Dubaja? Kako su tu Subotičani zainteresovani? Evo, sve je više, više traženi i Dubaj. Sve je više ponude, a mnogo manje je traženi i Dubaj. Tako da putnici ipak radije negde bliže, da obiđu gde su plaže pristupačnije, jer porodice sa malom decom traže blizinu smeštaja, peščane plaže, manje gužve, a mira, a to u Dubaju baš i ne mogu da imaju. A ako neko ne može da ode na more, tu je dosta aranžmana, bar i kod vas vezano za neki drugi vid rekreacije, wellness centar ili neka planina u Srbiji? Idu, znači, u wellness centar, planine samo u toku zimovanja, znači naše planine su prilično, kad su u pitanju naši građani, opustošeni tokom leta. Znači samo ta zimski period i to skijaši. A šta je sa onima koji ne skijaju i koji bi tokom leta da odu možda na planinu? Da li ima takvih? Mnogo manje. Mnogo manje. Mnogo manje nego što je to bilo pre 10 godina, na primjer. I za kraj, koja bi bila vaša poruka svim Subotičanima kada je u pitanju ova letnja sezona? Pa ja rado bih svim Subotičanima savjetovala da nauče kako treba putovati, jer je to jako važno. I kada to saznaju, onda će i putovati i bit će više putnika i bit će zadovoljnije. Hvala vam lepo na ovom gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali i ja vam želim emisiju koja će biti gledana u budućnosti i raduje me da ste ovako nešto i osmislili i ostvarili. Hvala vam lepo. Hvala vama.